stane za 30 gljive. Ili tu žariš. Sad ćemo ovu rešetku na najniže i na nju foliju, sam da ne propadaju. Sada se stavlja na foliju direkt u žar, u vasilog žara. Evo, ćemo stavljati pećine čovaka. Ovdje nećemo vam sretiti. Ovruće da bi se požio i uspoštio. Mislim, na miri. Stavno možda još 2-3. A tu ga moramo ovak da propadu. Ma neće propasti. Ono kosa. Svi moraju na kosa, znaš.